Marko kaže ovde u najavi, a i ja sam tako čula, da su mnoge zadrugarke već bacile oko na tebe, a ti na njih. Pa ja nisam to čuo, ne znam. Stvarno? Da. Ja čujem svašta nešto. Da. Pa ja još uvek nisam ni na jednu, moram malo da se upoznam prvo sa njima, mada ima lepe devojke, ne mogu da kažem. Da. Kažu da si trenirao mnoge učesnike zadruge, koga poznaješ, sve su od nekih od ovih koji večeras ulaze, ali generalno, da li si dobijao neke savete za tvoj ulazak? Pa nisam, mislim, ne znam gde ste pronašli to da sam trenirao sve ove učesnike sada, ja nisam trenirao ni jednog učesnika od ovih. Stvarno? Da. Pa dobro, i su mnogi želeli da treniraju. To je bolje rečeno, da. Da, sa obzirom da te kako znamo za tebe, kakav ćeš biti u zadruži? Što tebe možemo da očekujemo? Pa došao sam ovde malo da promovišem sport i to sve, te svoje online treninge. Naravno, neka lična promocija sebe, tako mogu da kažem. Vidi, već je ušlo nekoliko zadrugara koji su vrlo onako sportski, da kažem, posvećeni sportu i sportisti, recimo Stefan. Ili ja. Da. Ali bit će super gledati te, naravno, u narednim mesecima. Ljudi, ostanite što duže vreme da vas ispratim iz studija. Želim vam puno sreće i da se što kasnije vidimo. Ćao. Također. Ćao. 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 Čuvajte se. Ćao. Da.